Moram nešto da vam kažem. Vraćamo osmeh na lice. Da, da. Da sam se nadao juče i preključe da će ovako da se prozor otvori i da se pojavi ovo lice, ne bi nikome verovao. Međutim, naš urednik naš nas je zvao i kaže, ona nam se javlja sutra. I mi smo onda shvatili da u stvari ćemo danas imati, pored svih stvari koje nas okružuju, jedan perfektan dan. Ana Ivanović. Dobar dan i dobro nam došlo. Dobar dan, hvala. Baš mi je drago da budem danas sa vama ovako. Nažalost, ne možemo da pričamo uživo, ali nadam se da ćemo sledeći put. Ana, pa nije to tako ni loše. Čekaj, jel se javljaš iz Marbelje? Ne, sa Majorke. Sa Majorke, dobro. To je otprilike tu. Prvo je lepša slika stvarnosti, drugo osmeh je na licu. Treće, ti si i u svom domu. Pretpostavljam da ti je vreme lepše. Ajde, samo nam malo reci kakva je trenutna situacija. Temperatura, vreme? Dobro, za sada je stvarno sunčano i lepo. Imali smo Mihovsko leto, još uvek je 22-23 stepena. Tako da uživamo dok još možemo. I znaš šta sad moram da te pitam? Moram da te pitam, poslednji put smo se videle pre nekih 15 godina. Tada si bila jednako lepa. Da, vreme leti, ali si bila ta devojka u pohodu na 2008. i na taj, pa možda i najmeni dirljiviji trenutak u tvojoj karijeri, o tome će Boško malo kasnije pričati, a sada i poslovna i pre svega porodična žena, majka dva dečaka, 3 i 5 godina. Ana, kako izgleda dan sa dvoje male dece? Biti majka je nešto stvarno najlepše u životu što mi se desilo, ali je zaista i naporno i to je i velika odgovornost i puno toga treba raditi sa njima, treba da se prenesu sve vrijednosti koje ja želim, ali zaista uživam, definitivno smo vrlo aktivni i dani su nam ispunjeni. Čekaj, našla sam negde tvoju izjavu i sad moje deca su malo starije od tvoje 6 i 7 godina, a onda sam zapravo našla, evo to je Ana rekla i svaki put ću to mužu da izgovorim tu rečenicu. Pročitala sam da si rekla, imala sam i teške fizičke i izazovne dane tokom svoje karijere, ali ovakav uvor, kao kad imaš dvoje male dece, nisam do tada osetila. Je li tako? To je stvarno istina. Da, ja znam. I zaista imam potpuno neki novi respekt prema svojoj majci, a i prema ženama koje i rade i podižu decu. Zato što, mislim, sad pričamo o maloj deci i na spavanju. Naprimer, meni isto to fizički bilo jako, jako naporno. Iako sam cijelu karijeru i putovala, menjala vremenske zone, malo spavala, ali opet tu vrstu umora nisam doživala. A opet, s druge strane, pruža toliko i jedan njihov osmeh, sve se zaboravi. Jeste, mada znaš šta, kad kažu kod nas u narodu ima ona spava kao malo dete, ja takvu decu nisam imala, slažem se. Ne, iskreno ne. Ja se uvek šalim, ja kažem neću spavam kao beba, hoću spavam samo kao moj muž. Evo, o tome ćemo malo kasnije, moram da pustim i Bošku, on hoće. Ne, ja uživam, pravo da ti kažem, uživam, nastavite. Čekaj da te pitam još jednu stvar. Sad me to stvarno zanima. U ovoj dinamici, u ovom ludom vremenu, ti rekla si negde i to mi je potpuno jasno. Jer i sama kao majka sam svesna često da igram ulogu i svoje majke i svoje bake i da negde imamo, da deca uče zapravo više primerom nego time što govorimo. Ali mi je potpuno super način na koji vaspitavaš decu, televizor, skoro si isključila. Rekla si da što manje tih digitalnih stvari im pružaš. Na koji način si sad, pazi, 3-5 godina, pa to su dve male aktivne bombice koje ne poznaju odmor. Kako organizuješ dan? Kako to u stvari izgleda? Iskreno trudimo se da što više budemo napolju, da budemo u prirodi. Ja isto jako malo gledam televiziju generalno, tako da mi u to uopšte ne pada teško. Tako da se trudim da im organizujem neke igrice ili da možda neki sport, vozimo bicikl, skutere, trčimo po travi. Takođe, trudim se uvek da im organizujem da crtaju, da nešto seckaju, prave i obožavaju da se igraju sa autićima, dečaci, tako da mogu da prevedu sate, vozim.
vozići ih, parkiraći, garaži i ostalo. Tako da. E, a koji je više mamina, koji je više tatin sin? Je li imate te podele ili je svaki svoj? Apsolutno, potpuno su drugačiji pa, i ovaj stariji je definitivno mnogo više povukao na mene, a mlađi sin je kao tata. Da. Ej, to je okej, okay. 50-50, tako da svi su zadovoljni, i jedna i druga familija. Da. Yes. E sad kad kaže povukao na mene, verovatno postoji i odme, to implicira u glavama naših gledalaca, ima li ideje vezanih za tenis? Povukao na mamu? Ne, ne na taj način. Ne? Karakterno. Iskreno, mnogo je zanimljivo zato što Basti pokušava da ih motiviše da igraju tenis malo, ali svaki put kad stanu na teren i kad ja hoću nešto da im pokažem, oni kažu ne, mama, molim te, ti se pomeri, tata zna bolje. tako da ne igraju s tenis. stari sin je dosta kreativan i on baš voli i knjige i da crta i da čita. Tako da on je više, da kažem, povukao na tu stranu, a mlađi je, da kažem, aktivni. Da, dobro, ali kada si ti u pitanju i sad znamo da te ovo okupira i da možda nemaš vremena, ali opet nama kad kažeš izlazim napolje, igraju se napolje, ovdje znaš kakav je vazduh. Često se ne igramo napolju. A onda malo pre smo spomenuli tvoju situaciju kad si počela da treniraš. Ja ću prvo da te pitam, jel postoji žal za idejom, jao sad kad bih izašla na teren? Pa. Ponekad da, pogotovo u posljednjih par godina. Moram priznati, pratim i dalje ženski tenis, imam još uvijek dosta drugarica koje igraju, tako da u posljednje vrijeme mi se dešava da mi nedostaje Grand Slamovi pogotovo. Ali sam zaista ispunjena i mnogo sam srećna u trenutnu i u životu i tome da se nalazim, tako da ne želim ni za čim. Jedino za čim žalim je što nisam malo više uživala. Baš to da te pitam. Znaš šta, imali smo priliku, ja sam imao priliku da srećem Jelenu Janković. Aleksandra imala priliku da radi intervju sa tobom. I činilo se da si ti baš onako temeljna. Da si onaj sportista koji trenira do posljednjeg atoma snage. Jesi štreberka, to sam htjela da te pitam. Ali ja ću sada Jesi zato rekla, krivo mi je što više nisam uživala. Upravo to. Ja sam, zaista mislim da su negde ljudi imali možda i malo pogrešnu sliku o meni. Mislili su, često sam imala taj utisak da sam kritikovana od strane ljudi što možda ne treniram dovoljno, nisam dovoljno posvećena, a ja sam upravo bila suprotnost čista. Znači, stvarno sam bila maksimalno posvećena tome i dan danas. Sve što radim sa 100% snage, tako da mi je to neki put teško padalo i iz tog razloga, kažem, voljela bi da sam mogla malo više se opustiti, malo više se okrenem sebi i svojom nekom instinktu, umjesto da sam, što sam toliko možda slušala neke druge savete i priče. E, ali znaš šta, mislim da prosto to je sad samo... Vreme ti je donelo mudrost i mislim da prosto ta mladost nije mogla drugačije. A potpuno neverovatno, jer sada kad se setim one Ane, ti si uvijek imala... jedan karakter na terenu, a drugo lice, to lepo lice i taj nežni, pristojni i odmereni stav, tako da je sa strane moglo samo da se kaže, ej, pa lako je njoj, evo sve joj je Bog dao i ona samo može da uživa. Sad zapravo kad te slušam, shvatam da su i te kritike i ceo taj pritisak bili preteški za te godine. Apsolutno. Ja sam, prvo hvala Aleksandru na komplimentu, ali zaista ja sam imala sreće što sam sa 19 i 20 godina postizala ogromne uspehe i tenis je bila, i dalje je, ja i dalje volim tenis i tenis je uvijek bila moja ljubav i ja sam radila to zato što sam to toliko želela i volela. Od uvek sam bila, da kažem, malo stidljiva i biti u centru pažnje mi je dosta, da kažem, teško padalo i trebalo mi je vremena malo da se na to naviknem, a sve je došlo tako i rano i... To je imalo svoju cenu, ali kao što si rekla, s godinama postajemo mudri i djece nas puno toga nauče. E sad, ali ajde, ja sa
iz ugla ovog teniskog fana da te pitam stvarno jednu stvar. I sećam se tog susreta sa Jelenom, trebalo nešto da idete na taj reprezentativni meč u Mađarsku. I ja kažem, gde si krenula? Kaže, ne, Ana je već stigla tamo, ona već trenira, a ja ću sutra popodne, pa valjda ću stići da se spremim. Dva potpuno različita temperamenta, ali moram da postavim to jedno pitanje. Je li to bila i prilika i nekako i način da budete i jedna i druga bolje u tom trenutku? Jer situacija jeste bila takva da ste prva, druga. U jednom trenutku mi imamo prvu i drugu igračicu sveta, što je neverovatno. E, upravo to, Boško. I mislim da ljudi nisu ni bili svesni koliko je to veliki uspeh bio. Da imamo iz tako male zemlje, da imamo prvu i drugu igračicu na svetu, to je prosto bilo neverovatno. I naravno, i sa uspesima i koje je Novak zaređao, koji su ogromni, naravno da kad se to poredi možda sa našim uspesima to drugačije izgleda. Ali opet, mislim da je to muški i ženski tenis, da su to neke totalno druge dve stvari. I to što smo imali u ženskom tenisu, da je to stvarno bilo jedinstveno. Dobro, daj mi još malo pričaj to ti i Jelena. Kako to izgleda? Ti i Jelena na terenu. Koje su razlike? Šta je tvoja prednost? Šta je njena? Ono, pa čak ste bili u nekom finalnom meču jedna protiv druge i to je bilo onako za raspadanje ovde u Srbiji. Voliš jednu i drugu i ne znaš za koju bi trenutno navijao i sad za jednu, sad za drugu. A drago nam je što ste obe tu gde jeste bile. Pa ne, jeste, zaista, mi smo totalno različiti karakteri i imali smo i drugačiji stil igre generalno. Jeste. Ja mislim da nije bilo loptice koju ona nije mogla da stigne. A s druge strane sam ja možda imala malo agresivniji forehand i agresivniju igru, tako da smo imali potpuno drugačiji stil. Da, da. I sad kad vratimo, a nekako negde vraćamo, vi ste nama i dalje taj trenutak i kada govorimo o ženskom tenisu, nekako ne možemo da razdvojimo to što ste uradile. Meni je vrlo teško i da pričam o tome u prošlom vremenu. Iako moram ti reći da si po tvojoj biografiji, po tvojim nekako stvarima i odlukama koje si donosila u životu, iako si rekla da su ti mnoge stvari došle rano, nekako si mi starija od svojih godina i imam jako veliko poštovanje prema tebi, ali kad se setim tog trenutka u karijeri, koji bi bio taj tvoj trenutak? Jel Roland Garros, šta je? Pa Paris, da. Definitivno. Iskreno, Roland Garros na toliko različitih nivoa. Prvo 2005. kad sam prvi put igrala četvrt finale, kad sam pobedila Amelie Mauresmo na centralnom terenu. Znači, to je isto neki trenutak koji nikad neću zaboraviti. 2007. prvo finale. I onda, naravno, 2008. kada sam osvojila Roland Garros i postala prva na svijetu. Tako da, Roland Garros definitivno i Paris igra posebnu ulogu u mom životu i moje karijeri. Znaš da sam se naježila sad? Evo sad kad se setim toga i dalje su te iste emocije. A znaš što je bilo još lepo, Ana? Imamo mi uspešne sportiste i sportistkinje, ne baš tako kao što si ti bila, ali nama je bilo onako oko srca milo što možemo da kažemo, mi ipak imamo najlepšu. I to nam prija. Znaš kako? I malo pre si pričao o Novakovim uspjesima, da to stoji, to je tako, ali tvoj uspjeh pa i Jelenin jednako su vredni jer to je ipak vrh ženskog tenisa i jedno deseta godina kojima smo mi bili pomilovani sa vaše strane da verujemo, uživamo i da vas volimo. Ali ajmo na tu temu, najlepša. Koliko ti je to prijalo, kako si se nosila sa time, a znaš da to jeste tako. Pa i dalje. Hvala puno na komplimentu, zaista. Iskreno, ja ne razmišljam puno o tome. Mislim da lepota dolazi iznutra i zaista to je nešto što želim i mojoj deci i drugoj deci generalno, zato što mislim da postoji jako puno pritisaka trenutno od strane socijalnih medija i pogotovo na... Pogotovo oko izgleda, kod devojčica, tinejdžerki. I mislim da je jako važno da se ta poruka pošalje, da je važno šta osjećaš unutra i šta misliš o sebi. I onda to posle, da kažeš, izlazi napolje, onda se kaže ljudi sijaju, izgledaš lepše, izgledaš ružnije. Mislim da je to samo vezano za to kako se mi osjećamo. Jer svako od nas ima neki dar koji je u nama i koji samo čeka da mi uzmemo stvari u svoje ruke i da se bavimo tim. I jedva čekam da pričamo sa tobom. Jedan dobar deo ovog razgovora bit će posvećen i tome, ali zapravo suština jeste jedan
celokupan pristup i životu i samo kada si dobar iznutra možeš biti dobar iz polja. A to zapravo podrazumeva i kvalitete i rad na sebi. I pričat ćemo i o tome. Ja moram da te vratim i na taj deo. Vidi, ne možemo sad ni da razdvojimo. I 2016. prerano si nekako izašla iz tenisa i ja sam i još uvek ti skidam kapu na tome, jer je to nekako značilo, ok, ja sad otvaram novo poglavlje u svom životu i sve što radim ću raditi 100%. I super je što ste vas dvoje u tome insistiraš da budete porodica, a to je verovatno nešto što nosiš iz svoje porodice. Mogla si sigurno još uvek da voziš na dva koloseka, ali nekako ta odluka je sigurna, sam bila 100% tvoja, jesi i sada okej sa time? Jel si u redu i jesi bila, kako si donela uopšte tu odluku? Apsolutno, iskreno, puno, puno tema, ne znam da li imamo dovoljno vremena da se dotaknem svega što si pomenula. Samo tvoje vremena. Samo ako ti imaš, mi smo, evo tu smo. Gle, ja imam tri šolje ispred sebe. Iskreno, ta odluka nikad nije laka, zato što, kao što sam već rekla, od pete godine se bavim tenisom i tenis je bio moj život. Ali jednostavno, u poslednjih godina moje karijere sam imala dosta povreda. Sve je krenulo početkom 2015. kada sam pred Australijom slomila prst na nozi. A to, bukvalno, znači, ne može gips, to samo vreme može da prođe da bi to zaraslo. I posle toga sam počela da imam probleme i sa kolenima i sa kukom i jednostavno osjećala sam se da više ne mogu da budem na tom nivou na kome sam želela da budem. I onda je to, da kažem, i ubrzalo tu moju odluku da se oprostim od tenisa. Ali nekako znala sam da imam želju i za nečim drugim. I želela sam i da se bavim nečim drugim. Ja isto sa UNICEF-om sarađujem od 2007. godine i to mi je isto jako važan, da kažem, deo mog života i moje karijere. Želela sam i da se ostvarim kao majka. Tako da mislim da je sve došlo u pravo vreme i sada imam te neke nove poslove. Sada sam vlasnica svoje kozmetičke linije. Tako da je to neki moj novi izazov. Ana, pre nego što vas dve, jer ovo je prevashodno ženski razvoj, koliko god ja pokušavam da vratim na tenis i da malo pričamo o tim dobrim i ubojetim potezima, ali moram samo nešto da te pitam. Neko ko je vrhunski šampion i gleda sa druge strane i taj oprošteni meč Federera i oprošteni meč Serene Williams. Kako razmišljaš o toj ideji da je jedna epoha prolazi polako i da dolaze neki novi klinci i što ta o tome misli. I šta misliš u stvari? Evo, dva pitanja imam. Šta misliš o tome što Serena sad kaže, a pa nisam ja rekla da odustajem od tenisa. Pa ne, pa ja ću još malo da igram. Pa ne, ono je bilo tek onako. Ajde prvo to mi reci. Ono je bilo samo da vidim kako ćete da reagujete. Pa to. Da vidim koliko ćete da plačete. Niste dovoljno plakali, ja ću još malo da igram. Iskreno, naježila sam se dok se priča, zato što zaista jeste smena generacije i mnogo mi je i teško da vidim, zato što ljudi, skoro svi sa kojima sam igrala, su se sada manje više oprostili. Tako da nije zaista to lako videti i sada i ljudi trebaju da se priviknu na neka nova imena, nova lica, ali opet ima i čari u tome. Dolaze neki novi šampioni i mladi igrači, tako da i to lepo videti. Da. E, a čekaj, reci mi sad, Federera smo ispratili, on je stvarno imao i emotivan oproštaj i ja verujem da to tako mora da bude. I svi da smo bili u publici i plakali bi ko kiša, dobro. Ali ajde sad, molim te, kao neko ko zna Novaka, krenuli ste zajedno. Često mi ovde sad raspravljamo, evo sad je osmi. Znamo da još uvijek igra vrhunski tenis, ti to bolje znaš od nas, 100%. Kako razmišljaš u prilog tome šta... Dani. Mislim da ono što je on postigao je zaista neverovatno. Znači, on je definitivno najbolji igrač u istoriji i ono što mene fascinira kod njega je koliko dugo može da, koliko u stvari dugo je na vrhu. I Roger i Rafa su imali oscilacije, ali Nole u vrhu. I mislim da ovih poslednje dve godine nije lako zbog korone i manje se igralo i sve to. Tako da to definitivno ima uticaja i na njegov rang trenutno, ali mislim da je to definitivno samo prolazno. Ana, ajde da se vratimo na ono što Boško zove ženske teme. A nekako ta tema je sveobuhvatna kada treba da pričamo o tvojoj kozmetičkoj liniji.
nekoliko stvari su tu jako važne. Jedna od stvari je da, dobro, mi svakodnevni ljudi volimo često da se identifikujemo, pa ja ću sad da kažem, 6. novembra ti je bio rođendan. I ni dana nisi starija, šta god da si poželjela. Ja sam isto škorpija, pa zato pričam o identifikaciji, iako sam puno starija. Ali moram da te pitam drugu stvar. Znači, uvek si bila najlepša. I jako je dobro što si ceo jedan pristup zapravo ti spakovala u liniju koju ćeš imati priliku da prezentuješ i ovde, a stalno su ta zapitkivanja kako, šta, na koji način. Ono što je meni super, a to je što je to primenjivo na mnoge stvari u tvom životu. Rekla si, decu vaspitavam old school. Znači, idemo napolje, živimo aktivno, nema digitalnog. Vraćamo se nekako povratku korenima. I u tom smislu i ovo što si ti napravila, dakle, nije samo neki label koji nosi tvoje ime. Ovo je nešto iza čega ti stojiš sa svojim radom, pa onda i svojim imenom i prezimenom. Da. Upravo tako. I zato mi je jako važno da cijela linija je ocrtava mene i moj stil života i ono u što ja verujem. Kad sam bila mlađa, nisam imala toliko svest o nezi kože. Međutim, s godinama sam počela da shvatam koliko je to važno i samim tim sam počela da testiram razne proizvode i nisam našla nešto što me zadovoljavalo iskreno, tako da je odatle došla ideja da stvorim nešto svoje. A kao što ste već rekli, meni isto jako važno da imamo i svest o očuvanju planete. A takođe, ja vodim vrlo aktivan život i važno mi je bilo da isto kozmetika ima nešto što je jednostavno za korišćenje. Znači, formula je generalno univerzalna, ali imali smo na umu isto ljude koji vode aktivan i dinamičan život i želeli smo da stvorimo nešto što bi sa minimalno utrošenje vremena davalo maksimalne rezultate. E sad, ovako. Ono što nas pokušavaju da nauče neki osvešćeni ljudi, a to je da kad odemo da kupimo bilo šta, počevo od hrane, pa i do toga što stavljamo na sebe, da treba da čitamo. Šta se nalazi u tvojim proizvodima? Jako je važno da tu nije ona hemija koja nam čini nam se da čini dobro, a u stvari čini loše. Dakle, ovo su prirodni preparati, je li tako? Upravo to, i to je nešto što sam ja naučila i zato na mojim proizvodima mi imamo bukvalno svaki sastojak je napisan i to je ono što smo želi da budemo transparentni, znači da ljudi znaju tačno šta je unutra, jer naučila sam da jako puno kozmetičkih proizvoda sadrži silikone, mikroplastiku, peks, to su stvari koje štete koži, ali su pod različitim imenima i pod skrivenim imenima. Tako da je jako važno u stvari čitati. I to je nešto što smo mi želi. Znači, mi imamo trenutno 6 proizvoda na tržištu i svaki od proizvoda sadrži minimum 92% prirodnih sastojaka. I ono još što je inovativno, što mi se jako dopada, je što štitimo i planetu. Znači, mi čak ni ne ubijamo biljke, nego farmaceuti izlače ćelije biljaka i samim tim koriste najefikasnije i najbolje sastojke i to u laboratoriji dalje proizvode. Dobro, pa ako nas je nečemu naučio i ove prethodne dve teške godine sa COVID-om, a to i u komunikaciji sa doktorima, to je da obnavljanje na ćelijskom nivou je zapravo ono što je najproduktivnije i daje najbolje rezultate. Postoji još nekoliko stvari koje hoću da te pitam. 6 proizvoda. Dakle, šta se drži iz paleta proizvoda? Na šta ciljaš? Da, koje je sad osnovno? Znači, imamo osnovnu negu i onda imamo, da kažem, specijalnu negu. Znači, u osnovnoj nezi to je cleanser. Odlučili smo da bude u obliku pudera, zato što tako štedimo vodu. I ljudi, znači, to se aktivira uz vodu, napravi se pena i koristi se kao običan cleanser. Imamo kremu za oči i kremu za lice. Znači, to je, da kažem, ta neka osnovna, esencionalna nega. I imamo 3 različita seruma. Serum za hidrataciju, serum za sjaj i serum za clean skin. To jest kožu koja ima proširene pore.
Još samo dve stvari. Ono što je meni super vest, to je što sada kad kažeš Ana Ivanović ima svoju liniju, neko će pomisliti da ovo je fantastično, ali bit će mnogo skupo, a zapravo informacija koju imamo, to je da uskoro bi trebalo da se proizvodi nađu u DM-u. Ja sam dobro informisana. Da. Tako da, da, znači da će biti... Da. Da biće dostupno i to je ono što je važno. Da. Da, da, bit će u DM-u i također će biti de, u gradovima gde ne postoji DM, proizvode će moći da se kupe na websajtu Ana Natural Performance i na Magic Beauty RS. I to nam isto bio cilj da proizvodu budu dostupni svima i da svi mogu da priušte, zato što pogotovo posle korone i posle, da kažem, teških par godina, mislim da je važno da ljudi imaju... imaju nešto što je kvalitetno i organsko, a dostupno. Ana, imam samo jednu za tebe jednu ideju. Imajući u vidu da mi u Srbiji kaskamo u mnogim ekološki važnim pitanjima i stvarima, mi još uvek o patriotizmu razmišljamo na načine koji su negde u civilizovanom svetu čudni. Ono što je važno, to je da mi ekološki nismo baš najbolje osvešćeni. Pa sad, ti si rekla da su tvoja pakovanja potpuno se recikliraju, biorazgradiva. Ono što bi bilo možda super, to je da vidiš sa DM-om i da kreneš od tebe. Znaš, mi čak i tamo gde imamo kontejnere na ulici, gde se razdvaja plastika, staklo, onda dođe zapravo glatsko zelenilo i sve stavi jedan isti. Mi još uvek nemamo, to u Srbiji ne funkcioniše. Bilo bi super da imaš neki način u svojoj kampanji da se sve što se iskoristi da može da se vrati ili da postoji način da se to razgradi. Tako da, eto, jedna mala ideja. I druga stvar je da bilo bi super da kod nas krene zbog zdravlja žene da razmišlja i o dezodorancima koji nemaju sve one stvari koje nisu dobre, jer to direktno utiče. A to sad, pošto privatno nemam telefon, sad sam ti sve rekla šta sam htjela. I ako bi mogla slučajno sad, odmah sad, ne, da, da, kad dođem u Španiju popijemo kafu, šalim se. To je zaista super ideja, pogotovo za dezodorance, zato što znam koliko je to problem, pogotovo naći neki koji lepo mirišu sve to. A što se tiče reciklaže, naše kreme dnevne imaju pakovanje koje može da se zameni. Znači, kad se potroši krema, ubaci se novo pakovanje, tako da se štedi na plastici isto, tako da smo imali to u vidu već. Na sve si mislila. I samo ti kažem, čeka nas Nikola Pilić također na liniji, koji ćemo malo da pričamo. Ne, moram ja. Gledao sam jutro snimak ti i Novak Đoković u nekom egzibicijonom meču, pa je tu neka muzika Gangnam Style, Nole igra, ti si stavila peškir preko glave i smeš se. Hoće samo da te pitam, hoće li biti prilike da te vidimo ovde u nekom skorijem vremenu, pa nek bude i egzibicijani meč. Pa i ako nećeš egzibicijani meč, da sa tribina ispratiš neki meč, da nekako se ponovo družimo. Ja bi jako to volela, pogotovo da igram i neke egzibicijone mečeve, zato što, mislim, nedostaje mi, nedostaju mi moji prijatelji, ali poslednje dve godine nisu bile lake za organizaciju, tako da je dosta tih egzibicijonih mečeva je bilo, da kažem, sa strane i na listi čekanja, tako da u budućnosti, nadam se, će biti prilike i zaista bi to volela. E pa, jasno ti je valjda po Boškovom insistiranju koliko i ti nama nedostaješ. I gle, sad jedno, pošto smo pričali svoje vreme nazve o ženskim temama, ja ne mogu, a da ti ne prenesem. U vreme kad ste se ti, Bastian, smuvali, moj muž je bio egzaltiran. Jel ti znaš koja je to faca? Ja sam bila fazonu, čekaj, smuvaj Anu Ivanović. Mislim, nisam bila potpuno upoznata, ali onda smo ga svi prisvojili, to je srpski zet, pa onda nama čestita, pa legendica, i sad jede Katar. Prvo su mi rekli da jako vodim računa, ako je kući, pola će razumeti šta ćemo da te pitamo, da je tvoj uticaj veliki, da čovjek skoro govori srpski. Gde ćete, kako ćete sad kad gledate utakmice, ko za koga navija, šta očekujete, je li ima tu navijačkih momenata? Iskreno moram priznati da on već možda čak i godinu dana priča kako imamo jako dobar tim ove godine i malo ne se plaši. Dobro. I zaista on misli, pošto on i dalje u sportu i komentariše i sve to, on zaista misli da ove godine imamo velike šanse na svetskom prvenstvu, da odemo dosta daleko. Znam da se tome i mi nadamo. Tako da, eto, vidjet ćemo. Držimo fige. Ana, najlepše ti hvala.
Da. Učini nas je nam veliko zadovoljstvo što si se danas javila i znaš, mi to uglavnom govorimo našim gostima, ali ovo ti kažemo iz srca stvarno sada. Želimo ti puno uspeha sa novom kozmetičkom linijom. Želimo ti da i dalje nastaviš da budeš ovako normalno u okviru svoje porodice i da taj jedan suštinski deo života vodiš na najbolji način koji nam se čini da tako i radiš. Ana, jel možemo sad, pre nego što se odjavimo, da iskoristimo situaciju... Da popijemo kafu. Ne, pa ja pijem kafu, sve vreme malo sam i prostula. Moram da pitam Filipa, našeg urednika iz režije, da li bi naš sledeći sagovornik možda želeo da pozdravi Anu pre nego što je pozdravom. Ja ću te zamoliti da ne prođe 15 godina do sledećeg intervjua. Obećavam da neće, a nadam se sljedeći put i uživo. Držim te za reč. E, imamo nekog ko bi hteo da ti se obrati. Nikola? Da. Nikola Pilić je sa nama. Ana vas sluša, Nikola. Aha, zdravo, Ana. Pa kaže njenu stvar, jednu veliku kompliment za Ani. Svaki Srbin treba da bude ponosan kako je Ana izgledala, kako je igrala i kako se ponašala. Mi smo i dalje ponosni. Da, mi smo vrlo ponosni i ponosni smo zbog toga što smo danas imali priliku da imamo u našem društvu. Ana, volimo te puno, pozdravljamo te, nastavljamo danas razgovore, a ti si nam priuštila veliko zadovoljstvo. Hvala puno, Ana. Hvala puno, Ana. Jedno, doviđenja. Da.